U današnjem videu ćete saznati kako funkcioniše AI marketing u webinaru kojeg smo snimili. Povremeno se okupimo na webinarima i razmenjujemo korisne informacije, pa predlažem da pogledamo. Evo, krenulo je snimanje. Dobro večer svima. Dobrodošli na webinar. Trajan Septeo je ovde iz Beograda, iz Srbije. Pozdrav za sve koji ste tu iz, koliko ja vidim, iz Srbije, iz Hrvatske, iz Mađarske. Za sada možda sam neku zemlju izostavio. Da li ima nekog iz Makedonije, pošto imamo članova iz Makedonije i iz Bosne. Da li je neko tu? Da, ima iz Makedonije. Dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli. Tako da širimo se polako. U svakom slučaju ima nas sa prostora bivše Jugoslavije sasvim zastupljene skoro sve bivše republike, odnosno sada zemlje. U svakom slučaju tu smo radi jednog fenomenalnog programa, kompanije koja nam nudi neke stvari o kome ćemo sada pričati na neki drugačiji način nego što smo radili u prošlim webinarima. Na prošlim webinarima gde smo išli malo u detalje. Sada nećemo se baviti ovde toliko detaljima zbog toga što imamo već sasvim dovoljno broj ljudi, odnosno lidera koji znaju sve detalje i svi novi koji budu dolazili uvek imaju nekome kome da se obrate, mentoru, da bi objasnili kako sistem funkcioniše ili bilo koje pitanje na koje ih interesuje i da ima još ljudi, i da njihov mentor može da im da odgovor na svako pitanje. Tako da krećemo sa nekim stvarima koje su po meni jako bitne. Kada razmislimo, evo samo pustim još ljude, pa ću još malo ajde šerujem, možemo da šerujem ekran. Kada razmislimo bolje, da vidim da se vidi se, ok. Znači, šta je po meni najbitnija stvar kada razmišljamo o nekoj zaradi na internetu, odnosno šta očekujemo, sad ne vidim ko meni je isključen mikrofon. Ako mogu ja da isključim. Imam neko u pozadini. Aha, Daniel. Evo sad ću. Ok. Svima sam isključio mikrofone. Šta je to? Šta je meni interesantno? Pre nego što se odlučim da uđem u neku kompaniju, da se aktiviram, odnosno da napravim investiciju i da krenem sa zaradom, kad postavim sebi pitanje šta je to što je interesantno, znači šta je to što mene zadovoljava kao investitora potencijalnog ili kao šta ja znam aktivnog učesnika u kreiranju mreže, po meni je najbitnija stvar, možda 3-4 stvari koje su mi najbitnije, a to su na prvom mestu neka sigurnost investicije, isplata naše investicije i mogućnost neke pasivne i aktivne zarade. To je po meni ovako jako interesantna stvar za svakoga koji starta sa svojim poslom, odnosno sa nekom, da kažem, zaradom iz mrežnog marketinga na internetu i van interneta. Tako da na prvom mestu koje sam spomenuo je sigurnost investicije. Šta je to sigurnost? Šta je sada za nas nešto kao da kažemo ok, ovde smo napravili sigurnu investiciju. U ovom momentu ja jedino šta mogu da kažem, primjer jednog mog prijatelja koji je poznanika i prijatelja, znamo se već par godina, čovjek je dugo godina u mrežnom marketingu, pomenuo sam mu i ovaj program i druge programe i pre neko večer smo pričali jedno pola sata na
temu investicija u programima mrežnog marketinga, MLM-a ili network marketinga, kako god ih nazivaju. I rekao mi je jednu stvar za koju sam se baš zamislio, a to je, kaže Trajane, ja sam zadnjih 5 godina imao sve pogrešne investicije. Ja znam za par nekih projekata u koje je on uložio i sa kojima je, ajde da kažemo, možda i zaradio iz aktivne, znači kao networker, ali je svoju investiciju uglavnom izgubio i ljudi koje je on uveo izgubili su novac. I kaže, plašim se sada da radim novu investiciju. Pa rekao, Zorane, eto, spomenuo sam mu ime, nisam teo da mu spomenem ime, nebitno. Rekao, kreni ovde, dovoljno ti je 20, 30, 50 dolara da bi pokrenuo posao, kreni sa $100. Ma ne, kaže, ne mogu ja to da krenem, ja ne mogu da krenem ako ne uložim više para. Tako da to je samo jedan primjer šta se svima nama dešavalo godinama unazad i to je proizvod svega. Znači sada imamo svaki dan stotine i stotine programa koji se javljaju i koji jednostavno nismo sigurni da li je prava stvar. Vratit ću se ponovo na ovu stavku. Samo molim Zorana, ne mogu da ga isključi ovde mikrofon. Zoran Savković, isključi mikrofon, molim te. Stavit ću još jedan primjer jednog klasičnog biznisa. Mene pitaju isto ljudi za ovaj program marketing, koliko je to sigurno. Ja ih pitam, znači to su ljudi sa kojima se prvi put srećem ili preko interneta ili ovako offline i razgovaram sa njima i pitam pa koliko je to sigurno. Ja vas pitam samo koliko biste vi investirali. Pa znate šta, ne znam, zavisi od toga koliko je to sigurno. Pa rekao, šta je znači za vas sigurno? Da li biste recimo investirali u nekom klasičnom poslu koji je siguran, novac koji ćete sigurno zaraditi? Pa kaže, verovatno jeste. Pa rekao, recite mi koji je taj biznis koji biste u klasičnom poslu sada pokrenuli sa $100 i sigurno biste zaradili. I onda se ljudi malo zamisle. Da li postoji nešto u klasičnom biznisu šta je sigurno i dan danas? Znamo i svi šta se sada dešava po svetu i sa klasičnim biznisima koji je, neću sada da upotrebim neke reči, neću ništa negativno da kažem na tu temu, ali je činjenica da propadaju biznisi. Tako da sigurnost sada ništa ne znači u ovom trenutku, nažalost, ni u klasičnom biznisu. Ljudi koji su već u poslovima, ja sam inače bio privatnik 29 godina, imao sam svoje proizvodno preduzeće, imao sam sreću da je prodan 2019. godine i hvala Bogu da sam uspio da je prodam, jer sada, poznajući moje kolege i koje su problemima, ne bih sada o tome da vas zamajavam, idemo na pozitivne stvari. Samo sam naveo jedan primjer šta je to sada sigurno. U ovom momentu neću da kažem ništa nije sigurno, ali je, ako gledamo sa neke druge strane, sa investitorske strane, ako imamo pozitivan stav prema poslu, ako naš zadovoljstvo onima što sa izabranom kompanijom za koje radimo prenesemo na drugo, sigurno da ćemo biti uspešni. Tako da pre nego što krenem na predstavljanje kompanije AI Marketing, to sam teo samo da navodim oko sigurnosti. Sljedeća stvar je isplata investicije. Znači, sigurno je to da, normalno, kao što firme mnogo lakše primaju naš novac nego što ih isplaćuju, to znamo iz iskustva, isto iz mnoge firme koje smo radili. Znači, isplata i na kojim procesorima je moguća isplata. U ovoj kompaniji, u kompaniji AI Marketing, imamo zaista veoma širok spektar procesora preko koga možemo raditi uplatu, a i raditi isplatu. Tako da isplata je druga stavka koja mene interesuje kada ulazim u neku kompaniju. Isto pitam kako mogu isplatiti svoj novac. To je odmah prvo ili drugo pitanje koje postavim čoveku koji me
preporučio to, tako sam to pitanje isto postavio i Stefanu. Normalno sve što mi je Stefan prenao, to je bila istina, ja sam isproveravao, proveravali su svi, znači naša kompanija, odnosno kompanija je marketing, isplaće sve u roku od 24 sata maksimum. Ima još mogućnosti ranije isplate, ne mogućnost, nego kompanija isplaća nakon 12 sati na Payeru i Perfect Money-u, a u kriptovalutama između 12 i 20 sati otprilike legne isplata. Tako da su te dve stavke sigurne po meni. Ocenu sigurnosti bi dao sigurno negde između 90 i 100%, nikad ne dajem nikome 100% sigurno, ali između 90% i 100% sigurnosti što se tiče investicije u AI marketing, to je moja procena. Isplata 100%, znači 100% sigurna isplata. Evo Trajan, izvini što se mešam, ali ja bi dao 100%. Evo, ovo je jedini sistem za koji bi dao 100% sigurnosti. Ok, hvala ti, hvala. Na kraju mi smo se dogovorili, imat ćemo naši lideri i ljudi koji su duže od nas u poslu, čak i ovi koji su startali posle mene, malo ćemo svako od nas imati reč, pa može još malo da proširi ovako što svoje viđenje ove kompanije u nas za nekoliko meseci koliko ovo radimo. Takođe, sledeću stvar koja me interesuje i koja je hit unazad par godina je pasivna zarada, odnosno aktivna i pasivna zarada. Šta je to? Ajde prvo da kažemo aktivna zarada. Aktivna zarada je klasika u multilevelu, znamo šta je multilevel marketing, MV je postavio prve temeljem mrežnog marketinga i to se zove rovovski posao. Znači, nekad se to išlo po kućama, radili se marketinzi po kućama, posle su krenule eventi, znači događaje, skupili se ljudi, družili se i to se tada, to je na taj način se radio mrežni marketing, offline, tako reći, bio sam i u tome, tako da znam šta znači rad na terenu i to je ta aktivna zarada. Znači, to je aktivna zarada koja može biti ogromna, naravno, od vašeg načina pristupa i vašeg angažovanja oko toga. Zarada stvarno može biti ogromna, zavisi od sistema u kojem ste, ali zahteva apsolutnu posvećenost i maksimalan trud. Ne kažem da ne treba, svuda se treba potruditi, ali vratit ćemo se kasnije na aktivnu zaradu iz AI marketinga i sad bi se vratio malo na pasivu, pasivna zarada, pošto je to hit unazad par godina i sve kompanije nude neku pasivnu zaradu. Međutim, pasivna zarada, to je ono što ljudi vole. Ljudi da ulaze u posao zbog pasivne zarade. Kažete, aha, ne moram nikoga da zovem. Aha, pa to je sve. A koliko mogu da zaradim? Pa, vidi daje 3% dnevno. Program 7% dnevno, 10% dnevno. Super, tu ću da uložim pare. Tako je i ti programi traju 3 dana, 5, 3 meseci, 6 meseci, nakon 6 meseci nestaju 3 programi koji daju tako velike procente na investiciju, kriptovalute ili šta ti ja znam. Međutim, postoje takođe programi koji su stvarni, koji stvarno daju pasivnu zaradu. To su razni programi koji se bave tradovanjem kriptovaluta, tu su programi koji daju razne dividende, crowdfunding i tako nešto, procesori, ne bi sada u te detalje ušao, Forex takođe može biti deo pasivne zarade. Sada imamo programe koji rade traderi za nas, dovoljno je da uradimo investiciju, otvorimo brokerski račun, stavimo naše pare i predajemo sve u ruke tradera, pa kako nam Bog da, kako taj trader radi, tako ćemo i mi da zaradimo, ali to je način pasivne zarade. Međutim, u ovom momentu smo stigli do naše kompanije AI Marketing. Pasivna zarada koja dolazi iz AI Marketinga dolazi iz cashbacka. Pre nego što se vratim, što idem na cashback da objasnim šta je to i kako naša kompanija radi sa cashbackom, samo smo ovde trenutno zaustavio sam na stranici gde je glavni proizvod ove kompanije, a to je marketing bot.
Marketing bot, to je bot, kako pitaju ljudi šta je to bot? Bot je kompjuterski program koji radi određene stvari. To je jedan algoritam ili splet više algoritama koji se bave analizom informacija koje dobijaju sa spoljnih, ajde da kažem samo informacija, na osnovu ulaznih informacija donose neke zaključke i na osnovu toga to rade. To ću napraviti malu digresiju. Gledao sam jedan film koji se zove Social Network, tako nešto, dokumentarac, jako je dobar, to vam preporučujem, gde direktori Googlea, Facebooka koji su dali otkaz u kompanijama, izašli su i rekli su neke stvari o algoritmima koje primenjuje Google, Facebook i sve ove jake mreže, da je dovoljno, toliko moćne i jake algoritme imaju da je dovoljno nakon 3 vaša lajka na Facebooku poznaju vas bolje nego što vi sami sebe poznajete. Sa samo 3 lajka. Pa sad zamislite šta rade ti algoritmi, gde je to sve otišlo, ta veštačka inteligencija. Veštačka inteligencija kroz te algoritme na osnovu ulaznih podataka. A na Facebooku ko daje ulazne podatke? Pa mi lajkujemo šta nam se sviđa, šta nam se ne sviđa, ova slika onako, ovo ovako, tap, ovaj program je napravio vaš profil i onda znaju tačno koje reklame da vam plasiraju. Ovaj naš program Marketing Bot radi verovatno sličnu stvar, radi za nas jednu fantastičnu stvar, a to je cashback iz prodaja koje kompanija ostvaruje. I sad ću opisati kako ide taj cashback, kako funkcioniše, ali pre toga samo kratko, ovo je glavna stranica kompanije iMarketing, dole pri dnu možete videti gde se nalazi kompanija, sedište u Hong Kongu, imaju operationu, to je u Londonu, registracija je besprekorna, tako ne bi se puno oko toga, svako ko želi da istraži, može malo da istraži oko toga. Ja sam za sebe dovoljno istražio i kad sam se odlučio da uđem u ovaj projekat. Znači, šta je to cashback? To je povraćaj novca od kupovine. Ali to ne znači da mi moramo sada da uradimo neku kupovinu da bismo zaradili, kao što postoje neke kompanije kao što je Lioness, na primjer, mi idemo kupimo i dobijemo cashback. Postoji i ovde cashback na taj način, imamo i offline cashback, ali je mnogo interesantniji online cashback. I tu ću malo da se zadržim na kratkom objašnjenju. Evo imamo, ajde samo da nađemo jednu lepu kompaniju, pa ćemo malo, evo ga, evo recimo ovako, La Moda, evo, ovo je po meni jako dobra, šta li je firma, kompanija ili već šta je, nebitno mi je, bitno mi je sledeće stvari koje mogu da vidim ovde na njihovoj, ajde da kažem na ovoj njihovoj etiketu ovde. Znači, ovde je cashback 12%. Znači, 12% od prodaje nekog proizvoda, neko je došao online, kupio je nešto i dobio je 12% cashbacka. Međutim, pošto su sve firme na internetu i van interneta daju neku garanciju na zadovoljstvo, na povraćaj novca, ukoliko niste zadovoljni proizvodom, ovde je dati isto to postoji, ovde je period 19 dana nakon koga se ostvaruje vaš, odnosno ovaj cashback od 12%. U ovom slučaju ovde je 19 dana, zato sam rekao da mi se ovde sviđa 12% za 19 dana i ok, kad bi ja kupovao samo tu, ali ne kupuje se, ne dobijamo cashback samo od ove kompanije, već i od drugih kompanija gde su malo duži vremenski intervali povraćaja novca i drugačiji neki procenti, kao što je recimo Lenovo, 63 dana i 7%. Tako da moramo sačekati da prođe taj vremenski okvir od 63 dana, u ovom slučaju Lenova, da bismo dobili ovih 7%. Sad, kako smo mi to uradili, kako ćemo mi to, ko je to uradio za nas, taj cashback, tu našu zaradu? Pa naravno uradio je
ovaj marketing bot o kome sam vam pričao, odatle dolaze, on radi sve umjesto nas. Znači, mi ne moramo ništa da neke referale kopiramo pa da postavljamo po internetu, ne. Sve to radi za nas robot i to će možda verovatno Ferika ili Stefan malo bolje da objasni, znaju više od mene oko toga. Ja sam se uverio da robot radi, nisam ušao malo istraživanja, ali znam da se rade reklame na Google-u i rade se još na nekim mestima na internetu, plaćene reklame normalno i tu se ostvaruje ta zarada. To je jako bitno da se razume kako funkcioniše sistem, odnosno odakle dolazi novac. Novac dolazi iz cashbacka, ovo nije piramidalna sistem da dolaze od novih uplata, ne, ove dolaze od realne trgovine, od kupovine ljudi koji kupuju na internetu i od tih procenata mi dobijamo zaradu. A zaradu ćemo da vidimo kako može i kolika može biti zarada. Sad ću da se konektujem na jedan Office. Jedan mog prijatelja, neću na svoj, nije ovom momentu to prioritet. Nije to da ja nešto krijem, nego hoću da pokažem, pošto će, kažem, biti ovo snimljeno, a interesantno je za nove ljude koji ulaze. Evo, kod jednog mog prijatelja koji još nije uplatio, ali kaže brzo ću, dobro. Pa da vidimo šta se dešava kad neko uđe sa, da kažem, sa ovim poklon voucherom od $50. Prvo i prvom što morate znati, nakon starta rada robota, ovde moraju, znači prvo ulazite sa tih $50 i mora da se sačeka minimum 48 sati, 72 sata, dok balans koji je ovde upisan ne krene, dok se ne prebaci na budžet robota. Znači, dok do tada stoji ovaj iznos ovde, bez obzira da radite uplate, odnosno tek kada radite uplate, jer kada se dobije taj poklon, bukvalno kreće za 24 sata da radi robot. Ali kada radite uplate, prvo što ćete vidjeti ovde, znači vaš novac će biti ovde, stoje na balansu. Znači, tek kad prođe 48-72 sata, tek tada će da se prebaci u budžetu robota da bi krenuo da radi. U ovom slučaju robot je završio posao, znači potrošio tih $50 koje je dobio moj prijatelj na poklon i zaradio je, znači imao je, kao što vidite ovdje, imao je u budžetu $50 i zaradio je $74. Na pendingu normalno ima $74. To je sledeća stavka koju možete ovde vidjeti. Znači, tih $74 je zarada. Međutim, ljudi kaže, pa da, sad kako ja da podignem novac? Sad, na internetu neko plasira neke stvari da može da se podigne novac, čak i da se ništa ne investira. Ljudi, nemojte da se zamajavate s tim, gubite i energiju i volju za poslom. Nema biznisa bez investicije. Znači, kompanija je napravila odličnu stvar. Dala je mogućnost da ljudi vide kako funkcioniše robot, koliko se može zaraditi. Međutim, to je samo to. I tako objasnite ljudima. To je samo to, samo da biste vidjeli. Jer čak i to što ste dobili na poklon, robot ne prepoznaje da li je ovo došlo da ste vi uplatili ili je to poklon od kompanije, ovih tih $50. On radi svoj posao i on donosi cashback. Međutim, vi morate da vratite tih $50 koji ste dobili na poklon. Kad ćete vratiti? Pa kad radite investiciju, znači nakon, ili moja je preporuka, bez obzira što dobijate $50, odmah uraditi neku investiciju. Optimalno je da se uradi $130, ali objasnit ću zbog čega, ali dovoljno je da se pokrene i sa $20 da bi se pokrenulo nešto da se dešava. I u momentu, znači, kada se nakupi prvih $50, vi morate da vratite kompaniji tih $50. I vi ste zaradili, sad u ovom slučaju, vi ste tih $50 vratili kompaniji, primjer radi, i ostalo vam $24, to vam je zarada od kompanije.
Ali vi da biste ostvarili tu zaradu od 24, nismo mi tu normalno zbog tih 24, samo ti zbog tih $24, ali kažem da je ipak vam je poklonila $24 u ovom slučaju, kompanija je poklon za vas, ali morate raditi investiciju. Tako da vodite računa o tome kako prenosite to ljudima. Ja to kažem, nemoj da uđeš ako nisi spreman da investiraš. Ako ti je mnogo $100, ja uvek kažem pre nego što ljudi ulaze, odvoji toliko novca koliko ti nije žao da možeš da preživiš bez tog novca. Znači, nikakav problem, ako tebi $100, može $100, $500, $1000, ok, stavi i kreni. Normalno, što je veća investicija, veća je i zarada, to ćemo uskoro ću da objasnim kako i zašto. Kompanija, kao što možete vidjeti ovde, ona na dnevnom nivou daje neku zaradu, u ovom slučaju ovde $27, to je bilo, možemo da vidimo koji je dan, 2.4., pa onda je bila $13,2, pa onda 25,95 i tako dalje. Znači svaki dan je različito, nije svima isto i ne daje istu zaradu svima isto. Ali je jako bitno da znate da investicijom od $130 obezbeđujete jednu jako bitnu stvar, a to da robot ne stane. Znači, da se ne zaustavi. U budžetu robota uvek mora da bude novca da bi radilo. To ako radite pasivno, pošto sad pričamo o pasivnom delu zarade, i jeste i nije toliko bitno. Međutim, ako radite mrežu, ako ste aktivni, to je jako bitno, jer ćete biti kažnjeni ako vama robot stane. Ne samo vama, nego i vašim direktnim ljudima koji ste uveli, koji su vam prva linija. Ako robot stane, znači bit ćete kažnjeni i nećete imati provizije, čak i ako njima stane robot. Tako da vodite računa o tome da uvek imate dovoljno novca. Gde možete to vidjeti? Prati se statistika. I sada ovde, kao što vidite, količina novca koliko je bilo na budžetu, to je bilo $50 i koliko je potrošeno, tu je isto 50, znači potrošeno je sve što je bilo na budžetu i robot je stao. Ovo sam uzeo samo iz tog razloga od ovog mog prijatelja račun, samo da vam pokažem da tu ništa nije izgubljeno. Znači to je mogućnost da sada on da uplati, kroz par dana će mu krenuti robot da radi i posle toga normalno može po proceduri da vrati tih $50 i da radi posle isplate ili reinvest. Kod vas, ako se odlučite na investiciju, što vam ja preporučujem, uvek morate pratiti odnos ove dve stavke. Znači, ukoliko je ovde, ako ste krenuli sa manjom investiciju od 100, ajde da kažemo oko $130, vi ćete sebi dati mogućnost da stalno ima robot u budžetu dovoljno para dok vama ne stignu prve isplate iz cashbacka. Kada budu stigle prve isplate iz cashbacka, znači ovde će da se pojave. To je sigurno nakon ne pre prvih 30 dana, tek će tada da vam se pojave ovde isplate i taj novac ovde, prvo što morate da znate jeste da nakon prikupljenih prvih $50 morate da vratite kompaniji tih $50. Nakon toga ne možete da niti povučete, niti da reinvestirate manje od $100. Znači, kada stignete na $100, u tom momentu možete da povučete novac na procesore, pokazat ću vam kako se to radi, ili da reinvestirate taj novac. To je samo prvi put. Drugi put i svi ostali put, najmanji iznos novca koji možete reinvestirati ili povlačiti je $10. Tako da to je jako bitna stvar. Sad se ponovo vraćamo na ove dve stavke, znači $130 je sasvim dovoljno da sistem radi, da ima dovoljno novca u budžetu da bi se vratilo, da bi budžet preživio dok ne dolazi zarada iz cashbacka. Normalno, vi možete u međuvremenu još da platite, pojačati budžet. Zašto biste to uradili? Iz jednostavnog razloga, zato što je investicija od $300 i više, ali uvek da bude razlika između
ovoga $300, 350, 400 i više dolara, donosi vam mnogo veću zaradu nego što je prvobitno. Ne znam da sam vam rekao, nisam pomenuo, ukoliko investirate manje od $300, zarada je na nekom mesečnom nivou oko 35 do 40%, a ukoliko je investicija preko $300, 350 i više dolara, onda dolazi do mesečne zarade iz cashbacka oko 70% u proseku, kao što sam rekao. To nije kod svih isto. I to je nešto što u ovom momentu ni jedna kompanija ne nudi. Ni u jednoj kompaniji na internetu ne možete zaraditi 70% od vaše investicije na mesečnom nivou. Znači, to proverite. Ako nađete tog tipa, ok, javite mi, ja ću se priključiti, ali ja smatram sebe neko koji dovoljno poznaje internet. Ja nisam naišao na takvu kompaniju kao što je ova kompanija da daje toliko novca na investiciju nazad. I to redovno isplaća, to će potvrditi naši mentori i naši ljudi koji su već zaradili poprilične sume novca iz ovog programa, iako smo vrlo, ajde da kažemo, tek 2 meseca u poslu. Nešto više od 2 meseca. Tako da, jako je bitno, znači, te dve stvari da znate, da vam budžet dovoljno para da imate, investicija od $100 do $130 da bi sistem radio i tada zarađujete oko 35 do 40% mesečno. Ukoliko idete na preko $300, vaša zarada ide na nekih 70% mesečno na investiciju. To je to što se ovog dela tiče. Još obećao sam vam, neću se baviti puno Office-om, to uvek možete pogledati i pitati čoveka koji vam preporučuje ovaj program, vašeg mentora, kako se može uraditi uplata. Kao što vidite, ovde stoji Visa i Mastercard koje trenutno ne rade, ne znači da neće da prorade, međutim, dešavaju se pozitivne stvari u kompaniji, to su nove kartice, o tom ću malo kasnije pričati, malo ja, posle će vam obrazložiti i Stefan. U svakom slučaju, postola je mogućnost uplate Visa, Mastercard i Maestro i imamo uplatu kriptovalutama, Bitcoin, Ethereum, Tether, i imamo 2 procesora, Pair i Perfect Money. Ja bih izdvojio sada ovu mogućnost uplate Pairom. Zašto? Zato što Pair omogućava povezivanje vaše kreditne kartice ili debitne kartice direktno na Pair, procesor na Pair, i uplatom, znači bukvalno za 10 minuta završavate manje od 10 minuta završavate svu uplatu na račun. Znači, bitno je da otvorite Pair, da se registrujete, verifikujete i vašu karticu i vaš nalog i uvek možete raditi uplatu sa Pairom. Normalno isto to ide i u drugom smeru. U drugom smeru ide, evo tu smo na transfer. Sad, pošto smo na ovoj kancelariji ovog mog prijatelja koji ništa nije uplatio, nije otvorena ta stavka, ali je dobro što možete vidjeti da ovde piše da mora da se vrati tih $50 koje je dobio na poklon. Znači, ništa, nema nikakvih akcija ovde dok ih ne vrati. Znači, on može, evo sad ću da uradim i vratit ću tih $50. Šta kaže, neće sada nešto. Nisam upisao. Nema na cashback, ok, na pendingu, moja greška. Znači, kao što sam rekao, na pendingu nisu još na cashbacku. Tek kad dolaze na cashback, tek tada mogu da se vrate. Znači, sada su na pendingu, ne mogu da se vrate. Ok, vratit ćemo se na jako bitnu stvar, na kartice. I ovo je jedna, da kažemo, što kaže Stefan, 100% sigurnosti u kompaniji. Ovo je nešto što je mene oduševilo i sve ljude koji rade ovaj program. To su naše kartice, znači dobit ćemo
krajem maja, ja mislim, dobit ćemo sada kasnije malo informaciju i od Stefana i od Ferike, ali ja ću samo napomenuti, znači iste takve kartice kao što vidite ovdje i mi ćemo dobiti sa tim karticama. Mi ne moramo više prebaciti našu zaradu na procesore preko kriptovalute ili šta ti ja znam, jednostavno idemo sa ovom karticom, plaćamo šta god hoćemo, direktno se skida na naš cashback, tako da očekujemo krajem maja da startuje ovo, ali ovo je još jedna stvar što je jako interesantna, a to je ova statistika ovde. Kompanija je dala u pretprodaji 500.000 kartica, znači prijava za 500.000 kartica. Do ovog momenta je 453.373 kartica rezervisano. Znači, to je manje od mjesec dana se desilo da je 450.000 kartica rezervisano. I one će koštati $20 kad se ovo popuni, ali za nas koji smo se upisali sada, može svakog ko je besplatan da se upiše, koštaće nas $9,99, ali koje ne plaćamo sada, nego ćemo uplatiti tek kada kompanija, verovatno tamo početkom maja, pokrene taj drugi deo verifikacije kad mi moramo da unesemo naše podatke i moramo da radimo KYC, znači naše podatke da verifikujemo i tada će verovatno trebati da se uplati ovih $9,99. Znači još jednom ne plaćate odmah, nego rezervišite vašu karticu što pre, jer ćete posle platiti $20. Tako da ja sam prošao ovde samo najbitnije stvari oko back office-a i oko pasive. Ovo što smo sada pričali, to je pasiva i tu možete, da, nisam još jednu stvar rekao, vi možete kao pasivni član zarađivati, ali samo od vaših preporuka, znači to već polako idemo na aktivu, znači od zarade i od preporuka. Jer poenta jeste u tome da nekom preporučite nešto što ste zadovoljni. A kad ste vi zadovoljni? Pa kada isplatite vaš novac iz pasivne zarade, dobijate ili na kartici ili bilo gde, pa sigurno će se nekom pohvaliti i reći, vidi, zaradio sam, ništa ne radim, samo sam stavio tu neke pare, prošlo je 2 meseca, 3 meseca, krenule su neke zarade, evo ovoliko sam zaradio i vi ste već uradili preporuku. Još jedna stvar što je jako bitna, kad sam pomenuo pasivna i aktivna zarada, bio sam u raznim kompanijama gde se kaže na webinarima, priča se ili su ljudi rekli ružne stvari, kad se radi offline, terali su ljude, morate ovo da uradite, ovo morate da skupite bodove, ovo treba, sve što treba da radite, morate. I ljudima je ta reč ušla u, da kažem, u mali mozak, kad nešto mora, on povuče kočnicu. Čak i ako je dobar program, povuče čovek kočnicu, pa ovaj mene tera da ja moram. U ovom programu, u iMarketingu, ne morate ništa. Ne morate nikoga da zovete, ne morate da date preporuke, ne morate ništa da pričate, samo da radite investiciju, pokupite vaš novac kad bude došao u cashbacku, ne morate da date preporuku. Ali se tada dešavaju neke druge stvari. Kad se kaže da ne mora, onda ljudi kreću da rade preporuke. I to se i meni dešavalo i mnogim ljudima se dešava, kad nešto ne mora, onda posao ide sam. I to je poenta i glavna stvar i najbolji deo ove kompanije, da ovaj posao ide sam. Kad jednom pokrenete posao kako treba i sa ljudima koji su, recimo u mom timu gde imam sjajne ljude, uskoro ću ih pomenuti, ali jednostavno program posla ide sam. Ne mora da se radi, da kažem, ne moram da teram ljude da rade. Ne morate, ljudi, ne morate. Imam puno ljudi koji su samo investirali, kao neću. I posle me zove, Trajane, znaš, imam ovog jednog, kako ja mogu za njega? Aha, tad smo dišli to, jer ne mora, nisam ga terao. Sam se, aha, ok, sad ću ti objasniti. Tako da je jako bitno kad ste zadovoljni sa time kako kompanija radi da ne mora, onda dolaze prave stvari na pravo mesto. I automatski prelazimo na aktivu i tu smo sada kod mene u ofisu
i neću da kažem puno, neću da otvaram strukturu, neću da pokažem cifre koje možda nekim ljudima neće se svijetiti, koji su u mojoj strukturi, samo ćemo da se zadržimo na ovom prozoru ovde i ukratko da vam objasnim šta se tu u stvari sada dešava. Pošto je, ovde je, sad se već prošlo, isključit će me, ali ajde da nema veze, idemo ponovno, ne, može. Ako idete u vašoj opciji, odnosno u Office-u na INB networku, na tab How to Earn, tu možete vidjeti i, ajde da kažemo, nivoe, odnosno karijeru. Šta se dešava i kako se stiže do karijere. To je sada ono aktivna zarada. I kao što smo rekli, od pasivne zarade u AI marketingu možete dobiti 5%. Znači u AI marketingu za svakog vašeg direktnog koga uvodite u posao dobit ćete 5% koji će direktno da se upiše u vaš cashback račun na AI marketingu. Međutim, isto tako 5% se upiše kod vas na računu u INB networku. Znači, ukupno 10% podeljeno 5% u AI marketingu i 5% u INB networku. Znači, ukupno 10%, ali je odvojeno. 5% i tih 5% odmah na INB marketingu, recimo vi ste prvog koga ste uveli, nekoga koji je uplatio recimo $1000, zaradili ste $50 na AI marketingu, odmah vam je tamo u cashbacku, možete ga povući ako ste stekli uslovi, odnosno ako je to vaš prvi, onda ćete moći da vratite tih prvih $50 ili popuniti ono od $100, a ovde tih $50 koje ćete dobiti možete odmah da povučete. Za razliku od AI marketinga u INB networku vašu zaradu odmah povlačite, ništa ne čekate. Znači tih 5% koji su došli možete odmah da povlačite. I to možete da vidite u Assetsu, tu možete, ajde sad ću da stavim ovde kod mene, da, znao sam, ajde sad ćemo da ga, pošto vodim kancelarije drugih. Znači ovdje će da se vidite zarade i kao što vidite trenutno kod mene imam $29, PRTN to su tokeni, ali to su u stvari dolari i mogu da odmah da tražim isplatu. Minimum mogu 10, fee za to je $3 i ovdje upišem, znači isplata ide u Bitcoinu, Ethereumu i Tetheru, tako da na ove 3 kriptovalute mogu da tražim isplatu, bit će isplaćeno za manje od 24 sata. Ovdje ima $29 zato što sam juče podigao, tako da skoro svakog dana ima nešto što može da se radi isplata. Vratit ću se na partnere. Ajde samo pre toga, samo pitali me ljudi, samo da objasnim gde ćete pronaći vaš referral link, ako hoćete nekom da radite preporuku i to se nalazi ovde, znači invite ovde i ovde taj prvi ovaj link kopirate i pošaljete čoveku i automatski će onda se registruje u INB networku kod vas. Objasnit će vam vaš mentor te detalje kako to uraditi. Vratit ću se tu na partnere. I, ajde ne, ovde sam preskočio, ovde možemo da vidimo karijerni status, znači karijeru. Znači, rekli smo 5% ide na cashback u AI marketingu i 5% za agenta, za čoveka, znači za nekog koga je prvi put koji je pokrenuo ovaj posao i 5% dobija INB marketingu. Kada napravi, odnosno kada ostvari, kada napravi rezultat od 4096 bodova, odnosno $4096 u njegovoj strukturi, dobija se prvi karijerni status, to je leading agent i dobije poklon od $100 koji ide u cashback, to ću vam objasniti i sada ovde nije više 5%, nego je 6%. Znači sada raste procenat zarade od mreže. Sad kako se mreža računa?
rekli smo da vaša prva linija dobijate od vaše prve linije, znači to su ljudi koje ste vi direktno preporučali, dobijate od njih po 5% u početku u jednom i u drugom programu i oni vam se ne računaju u ovom zbiru ovde. Međutim, njihovi indirekti i svi indirekti koji budu došli to jest u drugom nivou, trećem, četvrtom, petom i tako dalje, sve uplate koje se budu dešavale tu se ovde sabiraju kumulativno uplate i reinvesti, računaju se u ovih $4096. Tako da se prvi put kad se nakupi $4096, vi ste dobili bonus od $100, taj bonus od $100 prebacuje se automatski, ne automatski, pojavi se tu jedno plavo dugme, i vi možete da prebacite tih $100 automatski ide na iMarketing, ide u marketing, znači ide na robota. I ovde i na INB Network ostvarujete zaradu od 6%. Tako da, kao što ste videli malo pre, sledeći karijerni status je VIP agent 7%, menadžer 9% i kod mene je već leading manager $65.536 u turnoveru, znači to je toliko, prošao sam to, ima i više i trenutno sam na 10,5%. Tako da, ako me pitate da li se isplati malo dati gas i raditi, naravno da se isplati. Kao što vidite, ova plava linija vas vodi, da kažemo, do sledećeg nivoa u karijeri. Znači, kod mene ima trenutno 70.709 boda, odnosno dolara koji je u mojim donjim linijama, a da bi prešao na sledeći procenat, sledeći karijerni status, treba da stignem na 131.072. Ukupno iz svih grana koje imam. Znači, ovde se ne gleda iz koje, da li je tu, pošto ovde nije binarka, ovde je neka vrsta unilevela, potrebno da imate što više direktnih, ali je dovoljno 2. Objasnit ću posle. Ovde se sve sabira, znači ovde se sve kumulativno sabira i svi su tu. Tako da kako ovo napreduje, ova plava linija, kako ide do kraja, toliko sam bliži sledećem karijernom statusu i većem procentu koji se ostvaruje ovde. Ovde smo već na bonusu. Tu smo sada vidjeli da taj prvi bonus od $100, kao što vidite, kod mene je to isplaćen. Sledeći bonus je 1.500. Ovde uvek prikazuje sledeći bonus. Tako da meni je isplaćen taj bonus od 100, isplaćen je pre neki dan i bonus od 500, odnosno već je aktivan u ovom iMarketingu, tako da je moj sledeći bonus od $1.500 koji ću ostvariti, ajde da kažemo, verovatno do kraja aprila, možda i ranije, vidjet ćemo kako bude stvari se odvijale, ali šta je bitno da znate, ovde je jako bitno da 50% ukupnog prometa koje vam se dešava dolazi iz slabih grana, ajde tako da kažemo. Znači to je sada ono dolazi da je potrebno više direktnih da budu. Što je više direktnih, to je bolje, jer skupljaju se ajde da kažemo, najslabije, svi oni najslabiji moraju da budu preko 50% od jače grane. Ne računa se, primjer rade, kod mene je mnogo velika razlika, 60.000 je na jačoj grani, ja ne računa mi se, samo mi se uzima koliko je 4.670 mi je potrebno da uradim u slabijoj da bi dobio da bi se ostvarila ova zarada. Tako da vodite računa sad koliko je to u mogućnosti da budu koliko toliko u balansu te grane. Ako je mogo, ako ne, dešavat će se to što se dešava, ali ja sam zadovoljan. Tako da to je otprilike to što sam teo da kažem i kad smo već tu kod mojih, da kažem,
referala, koje ja ih ne zovem tako, to su moji prijatelji, drugovi sa interneta, poznanici, nismo se još uvek videli, ali tu su, ja bih zaista stvarno želeo puno da se zahvalim prvo mom mentoru Stefanu koji me pozvao, Feriki koji je jako dobro u početku nama dao izuzetno korisne informacije za start, pa ćemo posle dati njima malo reći, ali pre toga bih zaista želeo da pohvalim stvarno jednog mladog čoveka iz ravne Vojvodine, Bogdana, koji stvarno svojim radom je zaslužio sve naj o njemu da se kaže i ne bi ja puno sada o njemu, eto, samo bih hteo, Bogdane, uključi se, kaži ovako ti nama, ovako šta je tebi bio motiv, šta ti vidiš u ovom programu i daj nam neke instrukcije kako i mi da napravimo te rezultate koje si ti napravio. Jesi tu, Bogdane? Prvo poštovanje, hvala, opet kažem, hvala na lepim rečima. Mene je privuklo to, mislim, kad sam čuo cashback, znači to je sad nešto moderno, što vi ste već rekli sve, da kažem, drugačije od onoga do sad što smo radili. Je li tako? Da. Može samo malo jače, barem ti ja malo... Zaista sjajna prilika, ja sam na slušalicama, izvinjavam se. Rekao, ovo je zaista sjajna jedna prilika, eto da kažem, koju sam ja prepoznao, pa onda i da kažem moji, da kažem prvi saradnici, gospodin Zoran Savković i Ivan Milovanović. I tako smo mi krenuli da gradimo tim zajedno. Znate, ja sam zaista prezadovoljan, eto, da kažem, nekih skoro, eto, ja mislim da fali oko 900 bodova nekih fali, tu da kažem, za leading menadžera. Ja sam isto blizu, oko 64.000 i 64.500 bodova trenutno ima. Bravo, sve čestitke za Bogdana. Ali to je zasluga prvenstveno, da kažem, kompletnog tima. Ja pa mislim da su nam dubine otišle do 20 dubine, eto, tako kad sam gledao, iskreno rečeno. Da, ja nisam teo da otvorim, da ne bi neki ljudi, ne vole svi da im se vide ime i onda stvarno nisam teo da otvorim. Pričali smo ja i vi, znate vi. Da, znam. Znate sve. Tako da, eto, ti si pomenuo svoje glavne lidere, ja bih se isto zahvalio. Samo da vidim da li je tu. Tu je kod mene gospodin Marin Kopilović, tu je Marine, da li želiš možda reći nešto ti da kažeš? Dobro, možda kasnije. Evo, samo da... Ajde, izvoli Marine, izvoli, molim te. Tu sam, pozdrav svima prisutnima i evo, ja sam se priključio ovom programu prije manje od mjesec dana, tako da, ja sam oduševljen sa ovim programom i ono što me najviše privuklo je što sam video kartice, znači uplate, isplate sa karticama i najava da ćemo imati našu karticu. Znači, to kad sam video, znači nisam uopšte razmišljao više, odmah sam se uključio. I odmah sam već pravio i video, iako nisam ni robota još uključio, ni sa poklonom, ja sam odmah krenuo da radim jer znao sam da je to. Tu nema šta da se razmišlja. Znači, samo kreni i registruj ljude i iće to samo od sebe. I baš tako je i bilo. Znači, jako sam zadovoljan s time. Znači, napredujem polako i šta da kažem ljudima, znači, registrujte se ako još niste i pokrenite robota sa svojim novcem ako još niste i vidjet ćete, bit ćete jako zadovoljni kao što smo u ostalom i svi ovdje koji smo članovi. Eto, toliko od mene. Hvala puno Marine, neka je sa srećom, tako je, upravo si, što pre angažujte malo i registrujte ljude. A sada bih zamolio Stefana, mog mentora, malo da nam kaže par reči, a posle i Ferenca na kraju. Prema se izvinjam, Bogdan je. Kaži Bogdane. Ja bih ovom prilikom da kažem da se posebno zahvalim gospodinu Stefanu. Stefanu, inače mom, kažem, drugaru i prijatelju pre svega. To sam zaboravio da kažem, a onda se zahvalim i Feriki. Hvala ti, Boki. Imamo jedan, pošto smo se ja i Stefan nešto izdogovarali,
da se vidimo što pre, pošto čekamo jednu dobru vest od Stefana, kad mu se to desi, ili tako Stefane, da ćemo da se sretnemo, pošto mi smo se videli jedanput ili dva put sa Stefanom i sa njegovom majkom, ali sa Bogdanom nismo, onda napravit ćemo jedan sastanak. Robot show, da. Da, robot show i verovatno će to da bude na Paliću, ali ajde neka bude... Vrlo rado. Tako da ćemo za ekipu nešto lepo pripremiti. Vidjet ćemo kako stoje stvari sa koronom, da li će to biti u maju, ali nešto ćemo da uradimo sigurno po tom pitanju. Kako budu malo popustili te mere, da mogu doći i naši prijatelji iz susednih zemalja, tako da će to biti onako lepo i fino. Izvoli, Stefane. Evo ja prvenstveno malo da se pohvalim, ja ću za 3-4 hiljade bodova dobiti isplatu od $5.000. Na to sam i mislio. Treba da častiš. Da je od upline, od Jutke Ferenc Negara, da je ona stigla za godinu dana na isplatu od 5.000, mislio sam da će mi trebati 2-3 godine, da ćemo malo, ali toliko je buknulo ova cela priča da u Srbiji, u Makedoniji, da je stvarno ovo za mjesec i po dana da stignem do ovog ranga, nisam ni pomislio da će tako brzo, mislim, isplata od 100, pa od 500, pa kad se taj točak zavrti 1500, 2,5, pa sad 5.000, mislim, to je stvarno, ali moramo znati da su isplate od bonusa ograničene na $1.000 nedeljno, tako da to se ne treba zaboraviti. Da kažem jednu dobru vest, koju sam ja saznao od jedne moje saradnice iz Novog Sada, što ni ja nisam znao da oni imaju sopstvenu banku. Stranicu banke ću postaviti na Telegram grupu, znači stranica ide ipayments.net, znači možemo i čak iz njihove banke da podignemo kredit, što je meni onako fascinantna priča, ali nemamo na to, nećemo imati potrebe za tim, pošto nam je tu roboti i zarađujemo stvarno fantastično, M PRTN, M bonus isplate, M robot zarađuje fantastično. Mislim, nema mreže, mislim, ovo je stvarno jedan program za kojim sam ja vapio, stvarno, mislim, tražio sam jedan ovakav program, mislim, znaš, i ti Trajne, meni je najbolji program prošle godine bio Forsage, gde sam stvarno zaradio 60 Ethereum, to je meni bilo, ne znam šta da kažem, mislim, to je stvarno, nažalost sam izvukao i mogao sam sad imati zaradu od više od $200.000, ali nisam, mislim, imao sam, ajde da kažem, nekih 50.000, ali što se ovog programa tiče, ovo mi je stvarno sad ubedljivo na prvo mesto, stvarno ovo mi je, mislim, no comment, ovo je stvarno jedna priča koju treba iskoristiti, ne znam da li se slažeš strane, i moram te pohvaliti, svaka čast za webinar, ovo ti je najbolji webinar od kada... Hvala. Pa vidi, imam inspiraciju kad vidimo da su dobri ljudi okolo, da pozitivni rade, onda to nema šta, onda samo od sebe program ide sam. To je poenta priče. Da, treba samo imati cilj, pozitivno napred i znati šta hoćemo u životu. Znači ja sam imao za cilj prvo 100, pa 500, pa 1500. Sad kad sam dobio 5.000, jesam da je sljedeći rang 10.000, to će se malo otegnuti, ali nema veze. Biće, mislim, sa ovakvim timom nema šanse da se to ne postigne. Mislim, hvala i Bogdane i tebi, mislim, ja sam tebe pohvalio, svaka ti čast za tim. Ivanu, tebi također, Trajane i tebi, tako da super smo tim. Drago mi je da zajedno sarađujemo. Eto. Hvala Stefane još jednom. Hvala. Veliki ćeš prenijeti velike, da kažem, pozdrave od nas. Da, hoću. Da li Ferika želi nešto da nam prenese? Da, evo sad ću da ga pitam. Feri, te átszeretnél adni valami infókat, vagy mondani egy pár szót? Igen, talán csak 5 mondatot szeretnék mondani, azt mondjam neki. Aha, želeo bi samo u par reči da... Dobro. Azzal kezdem, hogy a Traján szerintem egy fantasztikus webináriumot tartott, és szerintem... I on ti isto želi pohvaliti Trajane za fantastičan webinar, jesi da naći za srpski, ali... Ő minden perfektül elmondott. Kaže da si sve perfektno objasnio i ja također mislim isto to. Én annyit szeretnék mondani, hogy ez tényleg egy olyan üzlet, hogy itt csak vidám emberekkel találkozunk. Da, kaže svi koji počnu da rade u AI marketingu, da su svi srećni, zadovoljni, pozitivni. Mert
Teljesen mindegy, hogy valaki tovább ajánlja, vagy csak passzívul keres. Da nije bitno da li ćemo mi pasivno ili aktivno zarađivati. Majd egyre jobban elhiszitek, milyen jó érzés az, amikor reggel kinyitod az irodát, és ott van X összeg, amit egy gonnyomással ki tudsz kérni. Da je to neopisiv osjećaj da kad se ujutro probudite i vidite $300-400 i da se jednim klikom možete isplatiti na Bitcoin wallet. És most szeretném azt a pár mondatot még hozzáfűzni, mert a Trajanhoz nincs mit hozzáfűzni. Én egy picit csak kiegészítem. Pohvalio te Trajane još jednom za fantastičan webinar i želeo bi još samo u par reći nešto da ispriča i eto, završavamo sa tim današnjim webinar. A legjobban nekünk ez az üzlet azért tetszik, mert van 1200 világcég, ami a biztonságunk mögötte. Znači imamo preko 2500 kompanija sa kojima mi sarađujemo i zarađujemo. És ahogy, mert ugye azért ők szoktak tartani francia, olasz, orosz nyelven, szoktak tartani ilyen vezetői webináriumokat, és onnan néha kiszivárog nekünk valami. Oni drže webinare na ruskom, italijanskom i na francuskom jeziku i ponekad se pokupi poneka informacija od njih. És ott azért már ők is elmondták, hogy a cégek az AI marketingnél úgy jelentkeznek, nem pedig az AI marketing keresi az újabb kontaktusokat világcégekhez. Oni, znači, sama firma AI marketing ne traži, više ne traži kompanije sa kojima će oni sarađivati, nego bukvalno kompanije traže od AI marketinga da surađuju sa njima. És ebben az üzletben még annyit szeretnék mondani, hogy kétféle ember létezik. Postoji dve vrste čoveka. Van, aki azt mondja, hogy barlangban nőtt fel, nincs is ismerőse. Kaže... Igen, ezt tudod így szokták mondani magyarul. Tessék? Da, ne znam sad na srpski... Tehát, hogy nincs ismerőse és nem szólít meg senkit, ő úgy áll hozzá. Da, imamo ljude koji su potpuni, znači ulaze u program da bi samo bili investitori. Ő passzívul keres, és mindig hálás lesz a szponzornak, hogy megkereste, az egészen biztos. Da, on će zauvek biti zahvalan sponzoru što može pasivno zarađivati. Viszont aki nem elégszik meg ezzel a szuper keresettel, az még szuperebb tud keresni, a tovább is ajánlja, esetleg 3-4 direktet köt. Ali stvarno ne treba izostaviti to da ako imamo 3-4 direktna koji grade mrežu, da su tu stvarno fantastične provizije koje dobijamo iz dubina. Od 2 do 3%. És abban biztosak lehettek, hogy 24 órán. Tehát az is lényeges, hogy 24 órán belül, amit te kikérsz, azt te mindig megkapod, mert a cégnek nagyon-nagyon fontos az, hogy a kikért összegeink megérkezzenek időben. Do sad nikad nisu kasnili isplate, uvek su stizale na procesor Payer, Perfect Money, na Bitcoin računu u roku od 24 sata. Ezen kívül pedig lassan élvezhetjük a vizámat. To je najbitnije kompaniji, da oni u roku od 24 sata isplate. És hamarosan pedig a Vizának is a partnerségét érezhetjük, hiszen május hónapban megkapjuk a zöld bankkártyákat is. I naravno do kraja maja ćemo svi imati u rukama njihovu cashback zelenu karticu. Ha gondoljátok egy pillanat, illetve mondok, ha nem osztom meg a képernyőt, akkor is elhiszitek, hogy például az én esetemet mondom, tehát én is 2 hónapja kezdtem el ajánlani, ezt mond csak el. Tehát, ja sam počeo graditi mrežu pre 2 meseca. Bármikor megmutatom, hogy csak az ajánlói oldalról, azt nem mondom, hogy mennyit keresek a kártyáról. Az ajánlói oldalról napi 250 és $400 között veszek ki. Znači, samo iz EMB networka zarađujem od 250 pa do $400 dnevno. Úgyhogy a 8 direktemből 4 passzív, és csak 4 ajánlotta tovább. Znači, od mojih 8 direktnih saradnika 4 grade mrežu.
Igaz, ők belehúztak, de hát sose tudhatod, hogy ki az, aki elviszi valahova ezt az üzletet, mint nálam is. Tehát igaz, hogy ők belehúztak, de csak 4 ember ajánlotta tovább a direkteim közül. Znači samo 4 ljudi grade kod njega mrežu, što nije puno. Dolgot, ha gondoljátok, megosztom a képernyőt, ami mellett elsiklottunk, illetve sad ću podeliti ekran pa da vam pokažem nešto iz kancelárije. Egy pillanat. Én is most próbáltam ki ezt legelőször, hogy működik saját részre is online vásárolni, hogy azért most covidos időszakban egyre többen vásárolunk online, mondd csak el. Még egyszer, Feri, megszakadt. Ja, megszakadt. Tehát én is ezt most tapasztaltam meg, hogy működik az online vásárlás például saját részre is. Sad ću vam pokazati kako funkcioniše online cashback funkcija. Ezt mutatom meg egy pillanat. To je isključivo za sopstvenu kupovinu. Mert most élőben meg tudom mutatni, hogy lássátok. Tehát azt azért mondd el, Stefán, hogy az is szuper ebben az üzletben, hogy nem csak keresel vele, és neked keresnek vásárlókat, hanem saját vásárlásból is, akár online vagy offline, te tudsz pénzt visszaigényelni, és nap mint nap veszel kenyeret, tejet. Znači, isto to objašnjamo što je Trajan napomenuo na početku webinara, da ne zarađujemo samo pasivno, nego možemo i na sopstvenu kupovinu, recimo preko Lidla, dobiti cashback do 1,5%. Mm-hmm. Ja, I online, recimo preko AliExpressa. Én nem annak örülök, hogy 2 hónapon belül, most már pár napon belül meg fogom kapni a $10,000 is. Ezt mondd csak el, nem annak örülök elsősorban. I pre svega, jeste da će ja dobiti isplatu od $10,000, ali ima tu i drugih stavki koji ću vam sad objasniti, što je još interesantnije od toga. Hanem azzal, hogy például a Traján is, vagy fantasztikusan keresnek a Traján is, vagy akár te is ezreket vettetek ki ennyi idő alatt. Da, meni je to fantastično što i ja i Trajan i Boki zarađujemo iz bonus programa i iz dubina, znači provizije iz dubina. Egy pillanat, csak hogy elszót beütögetem. Evo samo da se loguje. Azért, amikor olyan nagy pénzek vannak bent, ti is le fogjátok elég biztonságos jelszóval védeni az irodát, és autentikátorral, ezt mondd el nekik. Da, njemu je uključen autentikator i bilo bi dobro da svi to uključimo u svojim kancelarima, jer bilo je već hakerskih napada. Igen, és akkor nézzétek, hogy még nekem az autentikátor is itt van, de már bent is vagyok egy pillanat. Hoppá. Rosszul írtam be valamit. Vásárolni. Én most 1-2 nappal ezelőtt próbáltam ki az AliExpressről vásárolni például. Ja sam pre par dana negde odzvanja, ne znam gde. Azt mondja, hogy ide jövünk a... Par dana sam iskusio online cashback funkciju i kupio sam nešto preko AliExpressa i dobio na tu kupovinu cashback. Tehát először is kezdem, amikor online vásárolsz, akkor ide kell lépni az online cashbackre. Znači klikamo na online cashback. És ki kell keresni, ide beütöd a keresőbe, hogy milyen céget keresel. Upišemo preko koje kompanije želimo kupovati. Mert attól a cégtől tudod visszakapni, ami jelen van Szerbiában, Macedóniában, Szlovéniában, tehát az országodban. Tehát mint például a Lidl biztos, hogy van szerintem Szerbiában is,
vagy Macedóniában. Znači Lidl postoji u Srbiji i u Makedoniji. És ha a Lidl-nél veszel kenyeret, tejet, vagy bármit vásárolsz cégeknél, akkor tudsz visszakapni. I kada nam stignu te zelene cashback kartice i ako recimo kupimo za neki iznos nešto u Lidlu, onda odmah automatski dobijamo 1,5% nazad na tu zelenu karticu. Bocsánat, azt hiszem, itt kell keresni, itt ennél a nagyítónál, mondj csak el. Evo tu kucamo na Store Search kompaniju preko koje želimo És például ne a törökre lépjetek rá, ne az indiaira, hanem a márka nélkülire, hogyha például AliExpressen vásároltok. Znači kliknemo na drugu stavku jer ima tu AliExpress Turska, AliExpress Indija, AliExpress ne znam što je ono, sigurno je Rusija, nama treba ova klasična stranica AliExpressa, to je ova druga. És azt hiszem, csak egy jelszót se kell megadni. 2 gombnyomással a Google fiókodon keresztül összekapcsolnak az AI-vel és az AliExpress-szel. Hú, az meg, nem tudom ezt átfordítani. Tehát 2 gombnyomással összekapcsolják az AI marketing irodádat az AliExpress-szel például. Znači sa klikom, kada tu kliknemo, odmah se povezuje AI marketing stranica s AliExpressom. Sa jednim klikom. Az a lényeg, hogyha kívülről regisztrálsz be, nem kapsz vissza pénzt, tehát hogyha ezek közül szeretnél vásárolni a cégek közül, bármit szeretnél, akkor itt az oldalon keresztül kell beregisztrálni abba a cégbe, de csak 2 gombnyomással. Znači, ako ste već registrovani na AliExpress, i ako kupujemo preko AliExpressa, tada nećemo dobiti cashback, nego moramo iz AI marketing stranice ući u AliExpress i tako napraviti nalog, da bi dobili cashback. 2 kattintás, és már visz is rá a keresett cégre, és már vásárolhatsz is. Znači, s jednom klikom se povezuje AI marketing i AliExpress stranica. Majd megmutatom ezt a sales menüt. Ugye ezt ismerjük, ezt nem kezdjük el újra magyarázni. Itt az, amit neked keresnek vásárlókat. Znači u sales menu tu su ti pasivni prihodi i kompanije od kojih dobijamo pasivan prihod. Ezt neked keresik. A cashback shopping, az pedig, amit te vásároltál. Tehát itt látszik, hogy a 12-én vásároltam az AliExpressnél, nem sok összegért, de kapok vissza 45 centet, és eddig visszavihetem a terméket a boltba. De pár nap alatt kifizetik ezt az összeget, itt nem várják ki a 41 napot. Da, evo tu vidimo da je na cashback shoppingu je dobio za sopstvenu kupovinu koliko ono beše cashback? Ne piše cashback. Znači dobio je $0,45 preko AliExpressa. I ne mora da isčeka, ne treba da isčeka 40 dana, nego se to za 2-3 dana pripiše odmah u cashback. De ha itt valamelyik cégen foglalsz üdülést, vagy bármit, stb., ezen keresztül foglaljál, hiszen kapsz vissza pénzt, ezt akartam mondani. Znači, ako želite putovati negdje, dobro sad zbog COVID-a to ide malo teže, ali recimo ako preko Booking.com-a rezervišemo neki apartman, onda bolje da to odradimo preko AI marketing stranice, jer zašto da ne dobijemo cashback, znači povrat novca. És az az érdekes, hogy az online vásárlásoknál nem csak 1,5%-ot kapsz vissza. I što je interesantno da preko online cashbacka nije ograničen na 1,5%, nego možemo dobiti čak do 20-30%. Dobro, možda sam pretjerao, možda do, eto da kažem, 15%, recimo. Cégek döntik el, ez lehet 2 és akár 12% közt is a te vásárlásodban. 12% maximum. Itt pedig az offline shoppingban pedig, amit te fizikálisan tankolsz BP-nél, vagy bárhol vásárolsz, feltöltöd a csekket, ezt én sem használom még, annyira nem tudom. A offline cashback je, tu pripadaju Lidl, Starbucks, Lukoil.
Egy pillanatra idejövök, és akkor én végeztem, Stefán, egy pillanatra idejövök a statisztikára, és ezt csak azért mutatom, hogy mondd el nekik, hogy ez nem dicsekvésből, hiszen én is csak $350-400 tettem ebbe az egész üzletbe, ezt mondd csak el nekik. Ja sam ukupno investirao u ovu kancelariju $300, a ovo je sve od bonusa pripisano. Znači ovih 5800. De tudtam, hogy én nem akarom ezt saját zsebből pumpálni, inkább ajánlom másoknak is. Ja nisam želeo da investiram u robot, nego sam jednostavno izgradio mrežu i dobio od bonusa $5000. Ezért, hál' Istennek, kapok annyi jutalékot az ajánlói oldalról, hogy abból tudom ezt ilyen szépen felpumpálni, ezt mondanám. Hvala Bogu što dobijam od kompanije isplate. Znači, jeste da je to ograničeno na $1000 nedeljno, ali vremenom će se sve pripisati i ne mora više nikada da investira svoj novac. És még annyit, hogy minél nagyobb távolságra felpumpáljátok, és minél nagyobb összeg lesz a budgetben, és itt a közt a távolság, annál többet fogtok naponta keresni. Znači, što je veća razlika između advertising budžeta i amount spent, to ćemo više zarađivati. Viszont hogy higgyétek, mekkora üzlet, ez a kereset, ez egy elenyésző kis összeg amellett, amit naponta az ajánlói oldalon lehet keresni, amikor már beindítottál esetleg egy 3-4 vonalat, ez azoknak szól, akik tovább ajánlják. Tehát, hogy ez a kereset, csak röviden mondom, sokkal kevesebb, mint amit az ajánlói oldalon tudsz keresni például. Znači u ovom primjeru sad trenutno manje zarađujem na stranici robota nego u EMB Network. Znači trenutno tamo više zarađujem dnevno. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Maradunk még, hogy van-e valamilyen kérdésetek. Eto, to bi bilo to za danas. Ne znam, Trajn, da li imaju ostali pitanja ili da li bi hteo ti nešto da dodaš? Annyit még mondok, hogy érdekességből csak benyitok az ajánló oldalra, hogy higgyétek el, fantasztikus dolog tovább ajánlani. Fantastične su te provizije koje dolaze svaki dan iz EMB networka. Stefane, reci ovako, Feriki, da ja mislim da je sa ovim njegovim akauntom što nam pokazao najbolje je ostavljeno za kraj, sasvim dovoljno i prelepo za završetak ove večeri, tako da mislim ako ima pitanja, ali ovo je prelep akaunt i šta znači kad se malo angažuje i moje čestitke, tako prenesi to. Ferik je stvarno super. Da. Jeste da tamo piše 5800, ali znamo da je ograničeno isplate iz bonusa. Znači tamo će biti sad, kad dobije bonus od 10.000, vremenom će se tamo pojaviti 20.000. Tako da, to se zna. Pa mislim, niko se neće žaliti da mu se pripiše po $1000 nedeljno, barem ja tako mislim. Mondd el Trajánnak és mindenkinek, hogy még a mai napig én sem hiszek a szememnek, hiszen sok üzletet csináltam már, de ilyen könnyen nem kerestem pénzt, ezért nem hiszek a szememnek. Kaže Ferika i da i dan danas ne može verovati kakve su to provizije u pitanju, da nikad u životu nije tako brzo zaradio novac i na tako lak način. Ide lépek a partnerekre, és mind a kettő jó. Ha véletlen valakinek megfordul, hogy az erősebb lába lesz, tehát amikor meg is fordul az alsó vonal, ez a felső vonal fantasztikus, hogy minél hamarabb, minél nagyobb százalékot érjetek el, mert annál többet fogsz keresni. Még kevés ember. Što veći, znači gornja linija je sales, to je ukupna investicija zajedno sa direktnim, sa indirektnim saradnicima i što je veći rang, samim tim ćemo imati više zarada iz dubina. Sad recimo, ja sam rang manji od njega i ja mogu reći da zarađujem od 10. 12. dubine, možda i 13, mislim, stvarno je ono neviđeno. És azt, amit például egy kis munkával ilyen rövid időt el lehet érni, még tényleg most sem hiszem, hogy a következő bónuszom $10,000 lesz.
Evo vidimo u ovom primjeru da je njegov sljedeći bonus od $10,000. Azért mondd el te is, Stefán, hogy körülbelül 2 napon belül te is fölveszed az 5000. Mondtam. Ja, mondtad, oké, ezt akartam mondani. A Traján is halad, egyre többen haladnak, fantasztikus. Hát tényleg nem tudok mit mondani, jelzőket én se találok rá, hogy csuda egy üzlet. Ja sam isto tako ostao bez reči, mislim, ovo je jedan fantastičan projekat gde ja verujem da su svi zadovoljni sa zaradama. Van-e valakinek valamilyen kérdése, miről beszélünk? Da li ima pitanja ili nešto da doda za... Ha nincs, akkor én köszönöm szépen. Izvolite sa pitanjem. Samo jedno pitanje, ovako, pošto su tu i ovi sponzori. U pitanju je finansiranje, znači ljudi koji nisu uzeli taj $50. Znači, da li od njih imamo 5%, ili ja koliko sam vidio, znači što se ne vraća? Ne, od gift kodova nemamo povraćaj. A da li ide onda u INB? Ni tamo, ne, gift kodovi koji dobijamo besplatno, na to nema zarade. Da. Ne na gift kodove, nego znači saradnik koji se uključi, a ne iskoristi gift kod, nego znači ide direktno na uplatu. Imamo, kako da ne, naravno, onda on ne mora vraćati kompaniji $50 i može od $10 da zatraži isplatu i može da reinvestira od $10. Znači ne mora da vraća kompaniji tih $50 poklon voucher. Ali ja sam gledao kod znači na tabeli, znači u zaradama, u prodajama, nema. Znači od tih ljudi koji su uplatili direktno bez tog gift koda, znači tamo nema povraćaja novca. Ni na cashback, ni na znači jednostavno kao da uopšte nisu naši. Kérdés, Stefán. Hát az a kérdés, hogy ő nem adta oda ezt az ajándék utalványt, tudod, az $50. Mondjad, hogy erről szeretnék beszélni. De miért nem kapta még a keresetet rá? Se az INB Networkben nem kapta még, se az ajándék kódra nem jár kereset. Nem az ajándékkódon, hanem az ember bejelentkezett, de nem vette föl az ajándékkódot, hanem befizetett maga. És arra nem kapott jutalékot a salesben? Nem. A szponzor nem kapott, ugye? Nem, igen. Aha. Én annyit tudnék javasolni, illetve fordítsd már le, Stefán, hogy szinte mindenre, attól, hogy rengeteg anyag van mindenhol, szinte mindenre saját magunknak kell rájönni, hiszen senkinek nincs kapcsolata a céggel, ezt mondd csak el. Da, znači na sve mogućnosti koje se nalaze u iMarketingu sami moramo naći rješenje jer je support previše zauzet sa tehničkim stvarima. Igen, de ebben az esetben azt javasolnám, hogy az élő support... Da, nemamo direktan odnos sa vlasnicima i sa firmom. Ez talán az élő support. Biztos, hogy van rá magyarázat, ezt fordíts csak le. Biztos, hogy van rá magyarázat, hogy miért. De ezt az élő support... Objašnjenje na to zašto u ovom primjeru nije dobio proviziju od 5%. Viszont ezt tényleg ott az élő supporttól kéne megkérdezni rögtön az AI marketing oldalon. Nem találkozunk. Trebalo bi da se direktno obratimo online supportu preko AI marketinga. Znači, support se nalazi u donjem desnom uglu i mislim on će nam dati, ako su svi operatori zauzeti, onda će nam dati link za Telegram i moramo im se direktno obratiti preko Telegrama supporta njima. És még mit szerettem volna mondani, azt, hogy a support, igen, a support. Ja, hirtelen elfelejtettem, mit akartam mondani. Nem probléma. Az, hogy... Semmit. Nyugodtan, van-e még valakinek valami kérdése? Da li ima još pitanja?
Mert én mindenre válaszolok, és te is, Stefán, és minden szponzor, amire tudunk. Amire nem, sajnos... Da, mislim da je sve jasno da mislim tu... Amit még tudok, tapasztalunk és mondanak, ezt fordítsak le, Stefán, amit még tudunk, tapasztalunk és mondanak. Ali čim budem dobio nove informacije u vezi kompanije, odmah ću vam preneti. Az, mondom a következőket. Normál esetben, hogyha valaki befizet, 48 órán belül teszik be a büdzsetbe a pénzt, illetve 72, bocsánat, a harmadik napra, ez a hivatalos. Znači znamo da investicija leže u budžet za 3-4 dana, maksimum 5. De meg kell értenünk, hogy ez is tolódhat 1-2 nappal, és ezt így kell akceptálnunk, elfogadnunk. I moramo jednostavno da prihvatimo da je to jednostavno njihova procedura, jer znamo da u Google, pošto sam ja isto reklamirao preko Google AdWordsa neke reklame, tako da znam da i tamo treba vremena dok krene taj budžet da krene sa radom. Egy biztos, hogy a cég nagyon korrekt. Kompanija je mnogo korektna. De amit tudunk, ők mondták, 300 supportosuk van, és 2.200.000 tagjuk. Znači 300 ljudi radi za kompaniju koji su u support timu. És ezt az A időt ima is preko 2.200.000 korisnika. ezt az időt is megpróbálják lecsökkenteni, ezt ők mondták. Sőt, az ajánlói... Igen? Mondja csak. Sőt, az ajánlói oldalon is egy napon belül lesz, vagy pedig azonnali, ezt próbálják megoldani, ezt a múltkor ők írták. Előbb-utóbb. Sigurno smo iskusili da se PRTN bukvalno odmah pripisuje, znamo od pre, jeli Boki ti znaš da smo u martu čekali po 3-4 dana, a sad je već instantno se pripisuje u sales. Még annyit Még azt szerettem volna mondani, hogy azt említettem az előbb, hogy 24 órán belül mindig kijön a pénz, igaz? U roku od 24 sata dobijamo isplatu. Én legalább 70-szer kértem ki Visa vagy Mastercardjára. Ja sam zatražio 70 puta na Visa karticu. Perfect Money-ra és Payeer-ra. Na Perfect Money i na Payeer. Ezekre mindre 14-16 óra alatt kijön a pénz. Oko 14-15 sati sigurno da nam stiže novac na račun. A kriptópénzeknél próbálják a 24 órát tartani. U kripto isplatama to traje malo duže, za oko 20 sati nam stiže na Bitcoin e-wallet. Viszont tudjuk, látjuk az Ethereum, Bitcoin mozgásait leföl, ezért van úgy, hogy esetleg 30 órára jön ki, vagy 30 valamennyire, de mindig mindenki meg fog kapni mindent, ez 1000%. Ezt még mondta, és akkor én végeztem. Da, kad Bitcoin ili Ethereum, evo u današnjem slučaju Bitcoin je otišao na 64.000, tada kad jako skoči Bitcoin, tada može i da traje do 30 sati, ali uvek će nam stići ispat. Tako da nema šta da se brinemo. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Ok, ako nema pitanja, da li se slažete da završimo? Tu smo sat i po već. Eto, ja mislim da je sve jasno. Hvala puno zaista na iscrpnom obaveštenju. Srećan rad. Hasta la vista. Hasta la vista. Laku noć, prijatno večer. Sayonara. Bye, ciao. Sziasztok, ciao. Ciao. Nadam se da vam se svideo webinar. Link za registraciju će biti u opisu ovog videa ispod videa. Predlažem da pogledate obavezno i video kako se pravilno registrovati i uzeti poklon od $50. Taj video će biti postavljen ovdje. Za one koji već zarađuju,
Za njih sam pripremio video kako reinvestirati zaradu u 3 koraka. Taj video će biti postavljen ovdje. Za one koji se dvoume, a ne bi trebalo da se dvoume, za njih sam spremio video 10 razloga zašto sam se odlučio za ovaj posao i taj će video biti postavljen ovdje. I na kraju moja sličica koja će biti postavljena ovdje i ona služi za da se subscribe-ujete na moj kanal i da budete prvi obavešteni kada objavim novi video. Toliko od mene za ovaj video. Prijatno.